A što se tiče teme, moram da je spomenem jer od osmu od nje je baš daleko, zemlja kao ravna ploča. Foksara, možda neko izjašnjavanje, svoj stav, mišljenje, činjenica neka onako... Dobro, zadnjih par godina je to dosta popularna teorija, razumeš šta ide u prilog tome i zašto su ljudi ošte počeli da razmišljaju, što je donekli neki stari biblijski koncept. To što mi zapravo kao, jel, nemamo ni jednu pravu validnu sliku naše planete i svemira, sve su neki CGI-evi, onda NASA je preko 5-6 puta do sad menjala teoriju u obliku planete, tako da je to ljude teralo na razmišljanje i plus imamo jednu činjenicu da do Kopernika tamo, znači do jednog 15. veka je to bilo i neko običajeno mišljenje da je Zemlja ravna ploča. Sad mislim da se ne bi trebali previše zanositi oko toga i tako velikih pitanja na koje mi zapravo ne možemo da damo neke prave odgovore, nego da se skoncentrišemo malo na mikrokosmos i na probleme društva koje bi mogli da popravimo. U svakom slučaju, ali radi dobre šale i zabave, samo moje pitanje, koji je tvoj stav o tome? U tvojoj glavi kako Zemlja izgleda? Pa ja mislim da je razmišljati u obliku, to je tako 3D način razmišljanja. Bukvalno, posle toliko revova, Fox. Da, posle toliko revova, to je toliko 3D. Tako da može da bude da je Zemlja sasvim nešto drugo, naš jedan više dimenzionalni entitet. Tako da, naprosto, ja bih to ostavio nekim većim umovima da dokažu, da opovrgnu. Tako da, naša sfera je neka druga, tako da ću se držati ono sokratovski... Sviđa mi se objektivno sa tvoje strane. Sokratovski, ono naš, znam da ništa ne znam, da se ne bih tu nešto sad previše opredeljivao. Nećemo van Srbije, tako da nas ne zanima. Međutim, naš, druge strane, išao sam ja i na prirodno-matematički smer, volim ja i fiziku i nauku i naprosto i ne bi trebalo verovati baš do kraja da je ravna Zemlja, odnosno da je Zemlja ravna ploča, tako da možemo to nazvati više teorijom zarade, a ne teorijom zavere. E sad vidjet ćemo šta će se desiti. Gledaj ovo, on vrti ploče, ovdje skrećuj. Znači ovo M je ravno, M je ploča, još je okrugla. Pa ne, naprosto to je taj takav neki model, sad dosta i aktualan. Dosta ljudi širom sveta javlja se, piše, snima o tome. A prilog u tome ide, na primjer, i zastava Ujedinjenih nacija. Pošto zastava Ujedinjenih nacija je zapravo taj model ravne zemlje. Tako da sami prosudite. Ima jedno istraživanje kao u osnovnoj školi, radi se istraživanje to da li je zemlja ravna i kako se dokazuje da zemlja nije ravna. Tako što kad gledaš brod, u daljinu prvo vidiš kao gornji dio njega, tek onda njegov trup. I onda otprilike ti je jasno da nije ravna, nego ne vidiš trup zato što on dolazi ovako. Mada, mišljenja su razna. Ja sam objektivna po ovom pitanju jer u mojoj glavi je jedno i drugo. Ali sada se malo... Ne, zapravo ima mnogo dokaza, ima mnogo... Čekaj, čekaj samo sekund, izvinite. Reci, brate, molim. Ajde, dok smisli... Reci, brate, jel imaš? E, onda reci. Radiš. Nego ja nisam znala da radim. Ne, gledaj, ste gledane snimke kao i svemira i to. Sve snimaju se ribnim okom. Da, fish eye-vi, naravno. Ima dosta još nekih dokaza za i protiv i naprosto tu su negdje... Mislim, kod je bitno da li je ravna ili nije, mislim, Mari? Nije bitno, samo polemišemo, je li tema dana? Zato sada je bitno, sada polemišemo o tome, ali u suštini je li bitno? Znam ja puno dokaza koji bi dokazali da je Zemlja ravna ploča, međutim, na kraju krajeva i mnogi ljudi koji su to istraživali, na kraju su shvatili da to nije baš tako i da je ipak okrugla. Kad pogledamo, sva ostala nebeska tela su zapravo sferna. I sunce, i mesec, i planete, zašto bi onda samo Zemlja bila ravna?